Kada vam profesor sa fakulteta dođe u goste onda i imate potrebu da izločite kviticu, ali neću to ovog jutra sam ja u ulozi da postavljam pitanje i zbog toga mi je mnogo drago. Dragan Đošić, profesor Prirodno-matematičkog fakulteta, pre svega sa odseka hemija, pre svega gospodine Đorđeviću, odnosno profesora Đorđeviću, dobro jutro i hvala vam što ste ovog jutra tu. Meni je, eto, moram da ponovim, pravo zadovoljstvo da neću da izločim kvitice i sada ja pitam šta ćemo da radimo u toj noći istraživača. Niš je deo čitave priče, to nije samo niška srpska priča, to je evropska priča. Vi sa PMF-a, profesori, jeste uključeni dosta, ne samo vi sa hemije, već koleginica Aleksandra. Prošle godine je manifestacija bila zapažena i onako masovna. Za ovu godinu očekujemo više ljudi, bolju organizaciju, ako može bolje. Pre svega, dobro Trudit jutro. ću se, dobro jutro. Drago mi je što sam ovde kod, kao što Maja reče, kod bivše studentkinje koja ponovo moram da kažem, nažalost, se ne bavi svojim poslom, ono što smo je učili Bila je tih četiri neposlušna pa je godine. otišla na neku drugu stranu. Ne, nećemo sad Nećemo ovako javno tako je. otvara. Ali, evo, bavim se jednim lepim poslom i stvarno mi je drago što sam ovog jutra ovde i I evo, da, promovišemo nauku. tako je, nešto stvarno lepo, nešto što se dešava po 11. put u Evropi, 8. put u Srbiji, tako da možemo slobodno da kažemo da ćemo taj jedan dan biti deo Evrope. Mislim, kažu da nismo, da smo na putu ka Evropi, ali tog 29. septembra, odnosno zadnjeg petka u septembru, kao što je uvek ova akcija. Znači, bit ćemo deo Evrope, bit ćemo jedan od nekih 300 gradova u Evropi u kome se održava ova noć, znači noć istraživača, odnosno jedna manifestacija koja je praktično posvećena je apsolutno svima, znači od baš ono što kažu od 7 do 77, mislim mogu i mlađi i stariji, nije problem, Uklopit će se. promovisanje nauke na jedan drugačiji način. Znači, ta noć istraživača, već sam rekao, je 8. put u Srbiji. Inače, 12. u čitavoj Evropi. 11. U mislim Evropi. da beše u Evropi, znači ne kaskamo mnogo. 11 gradova u Srbiji biće obuhvaćena ovom celom pričom. Jedan od tih gradova je Niš i tu je takođe i Pirot. Znači, mi imamo dve neke akcije, jedan deo organizuje deo istraživača iz Vojvodine, odnosno iz Novog Sada, znači gde su Novi Sad, Inđija, Subotica, Šabac, ako se ne varam, i još sedam gradova, znači u ostalom delu Srbije, gde su između ostalog Beograd, Smederevo, Niš, Pirot, neke sam zaboravio, nije ni bitno. I znači u celoj toj priči je i Prirodno-matematički fakultet koji je zajedno sa Institutom za biološka istraživanja iz Beograda i Zavodom za zaštitu spomenika iz Kragujevca organizovao ovaj program. Inače, to je, mislim, baš jedna velika manifestacija koja se finansira od strane Evropske unije, odnosno Evropske komisije u okviru programa Horizont 2020, odnosno jedne akcije sa nazivom poznate jedne hemičarke, Marije Kiri. Tako da je to taj program koji Ono što mi novinari znamo i pričamo i saopštavamo posljednjih dana jeste da će u Nišu upravo ova manifestacija biti organizovana na četiri lokacije i znamo da je satnica od 17 do 22. Kako i gde sad da se organizujemo, a da prođemo sve četiri lokacije? Ili da li je potrebno uopšte da prođemo ili će na svakoj lokaciji biti jedno te isto? Ne. Ajde da kažemo, glavni deo manifestacije biće u Niškoj tvrđavi, odnosno na Lednjoj pozornici, znači gde će biti najveći broj tih postavki, odnosno kolege sa Prirodno-matematičkog fakulteta, sa svih departmana imaće svoje postavke, znači tu će posetioci moći da vide i šta rade hemičari, i fizičari, i biolozi, i geografi, i matematičari.
I, mislim, tema praktično ovog programa su migracije, znači migracija, ali na jedan drugačiji način. Migracija u hemiji, ne znam, u geografiji, znači može da... A kome zadajete teme? Ali ta tema stigne iz Evrope ili mi biramo sami pa ono što je najinteresantnije? Mi smo u principu birali, mislim, bila jedna šira tema, pa smo mi to izabrali kao nešto interesantno. Što je bilo aktualno u to vreme, mislim, bio je onaj problem sa izbjeglicama, ne znam, ja prolazili kroz Srbiju, tako da smo pa ste onda želili da budete aktualni tako, i da to prenesete tako, na nauku. Tako da, da smo zato to izabrali, ali mislim, može da migracija da se posmatra i šire i uže, tako da smo se našli svi u toj jednoj priči. Zatim, deo postavke, odnosno neke interesantne stvari imaće da se vide u univerzitetskoj biblioteci, znači na univerzitetu biblioteka Nikola Tesla. Zatim, arheološka sala Narodnog muzeja, znači tu će da bude jedna postavka. I četvrto mesto je Medijana, znači to je interesantno, mislim, meni interesantno, moram da priznam, u Nišu sam već 25 godina, tako nešto, čak i više, ne, 25 godina, još nisam otišao u Medijanu, što je stvarno žalosno, znači li bi se jedno vreme Medijana nije bila, nije bila toliko, ne znam, nija ni sređena. Mislim, bio sam ovako, čak sam bio stručno, ali ovako da odem da posetim, da vidim šta sve ima. U Medijani nisam, mislim da je to jako interesantno što je otvoreno u toj jednoj noći da se to vidi. Tako da, praktično, posetioci mogu da se organizuju, da posete sva četiri mesta na neki način, gde će moći da vide praktično ono što ih interesuje, jer, mislim, istorija Niša je jako bogata, znamo šta sve ima tamo u Medijani, se vidi, mislim, to bogato arheološko nasljeđe koje ima. Verovatno će studenti geografije biti tu zaduženi da pripreme nešto od tih turističkih priča. Da, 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 ima i toga. Oni sa odseka turizmologija trebali da se pokažu te noći. Naravno, jezda oni imaju neke druge, bit će neka njihova zbirka minerala, recimo, sa područja Srbije, što isto je interesantno da vide ljudi šta sve ima. A da pitam ja za moj odsek, kako će se hemija predstaviti? Će biti tu nekih stvari koje vole da se vide? Biće i hemijskih vulkana i tornada i... Je li to ljudi? Šaredilo neko... Time kupujemo nove studente? Naravno, pokušavamo da praktično animiramo mlade za nauku, jer u krajnjoj instanci ceo ovaj projekat možda se kaže da je posvećen prevashodno mladima, odnosno tim najmlađim naraštajima, da vide da nauka nije baš sve onako kao što se možda čini na, ne znam, nekim filmovima ili šta već. Jednostavno da ima... Da je nauka mnogo lepša u stvari, nego na filmovima. Baš tako i da ima i šarenila, i dima, i vatre, mogu da budu eksplozije, ali nećemo to da izvođimo u ovoj noći. Tako da kažem, jako interesantno, u Pirotu će, ne u Pirotu, nego u Nišu, bit će jedna interesantna postavka iz Pirota koja je prošle godine bila u Pirotu, to je interesantno, ja da spomenem kao piroćanac poreklom, vezana za pirotski ćilip, što je jedna stvar koja je onako baš autentična za Srbiju, a inače kad već spominjem, cela manifestacija se paralelno odvija i u Pirotu u isto vreme, znači gde učestvuje i Pirotska gimnazija, ne znam, vidjet ćemo oko Narodnog muzeja, znači i kolege naše, moje sa PMF idu i za Pirot, znači bit će tamo i biologa i hemičara, fizičara, Pirotska gimnazija ima jednu isto interesantnu postavku, tako da onako. Mislim da će biti lepo kao i svake godine, što jeste lepo, nadamo se lepo vreme da će da bude, jer ovo je praktično zamišljeno da bude na otvorenom, da mogu što više ljudi, jako bitna stvar, apsolutno sve što se odvija te noći je besplatno, znači to je onako meni bilo interesantno. Gde smo bili, ima jedan prateći deo cele manifestacije koji se naziva Naučni kamion i bili smo u Leskovcu i juna, apsolutno svako je pitao koliko košta da se uđe u kamion. Navikli smo na to. Baš tako.
komercijalne kuće, što iz tih nekih oblasti, što IT, što medicine, naterale su nas da sve to nešto baš, što hoćemo tako, da vidimo i platimo, jest, i onda to bude tako. Kad već imamo te neke akcije promocije, ako smem da kažem, vrbovanja novih studenata i negde želje da privučemo što veći broj mladih ljudi da dođu da studiraju prirodne nauke, to za koji dan nam je i nova akademska godina, da li ste vi zadovoljni brojem studenata koji su došli ove godine na hemiju? Stalno kada je PMF u pitanju, pričamo o fizici koja ima manji broj studenata, koja jedva funkcioniše zato što bude nekih 20 kandidata. To je tako bilo pre 10 godina. Ja sad hoću da vas pitam koliko je to danas na hemiji. Kada sam ja završavala, nekih stotinak bude na konkursu, kasnije se to nešto raspodeli, neki odbor na medicinu jer se konkuriše u isto vreme na nekoliko fakulteta. Kako hemija danas radi? Kako je interesovanje? Tako je bilo slično i ove godine. Međutim, brojka se smanjila. Sad bilo je manje prijavljenih na prijemnom, manje upisanih. Tako imali smo i ovaj drugi upisni rok da se prijavilo studenata, odnosno budućih studenata. Mislim da je ostalo još nekih 5-6 mesta praznih. Imaćemo i neki treći upisni rok. Međutim, interesantna je situacija, dešavalo se na hemiji ranije da ostane neko prazno mesto. Međutim, ove godine je bilo od tih problema, i na medicinskom fakultetu neupisanih u prvom roku, na fakultetu fizičke kulture, što ranije apsolutno nije bilo. Da, čitav univerzitet broji manji broj. Tako je, tako da ja malo sam pričao sa nekim kolegama, kažu da je problem, odnosno da će biti problem i sa sljedećom godinom, kao i sa ovom, odnosno te predratne godine, da je jednostavno manji broj dece bio tih godina i da se bum praktično očekuje od, za dve godine praktično ona ratna godina je kao neki presek. Mislim, mi vidimo, još sam čuo interesantan podatak da Voždova škola, znači osnovna škola koja je u centru, ima samo dva odeljenja. Mislim, u prvom razredu sad upisala, što je stvarno interesantno. Prošle godine samo tri. Evo, ove godine kažu da su dva odeljenja upisali. Mislim, tako sam čuo sad možda. Postoji taj neki trend. Ali očigledno da deca ima mnogo manje. Mislim da deca nisu manje zainteresovana za studiranje. Jednostavno, u ovoj situaciji da ići raditi nešto ili studirati, i dalje deca biraju to da nešto studiraju, da još par godina sebe usavršavaju, da nađu eventualno neki bolji posao. Veliki broj, nažalost, ode u inostranstvo posle završenog fakulteta. Mislim, o tome stalno pričamo i ta tendencija stalno postoji. Stvarno je žalostno kad pogledate, ove društvene mreže, ne znam ni ja, gde su naši studenti sve otišli, i Norveška, i ne znam, Nemačka. Ba, ali nije to samo problem sa studentima hemije, mislim da je još izraženi. Stalno pričamo o medicinskim radnicima i lekarima koji odlaze u inostranstvo, ali mislim da je simpatična priča vezana upravo za hemiju, gde je veliki broj naših kolega koji su diplomirali otišli u inostranstvo. I to profesora, asistenata koji su imali svoje radna mesta, su imali ljudi koji su otišli negde i na Novi Zeland, i ispraćali smo ih mnogo daleko. Da. Ovo je negde, sam htjela da pomenem i to, da ako završite hemiju, možete da dođete kao lekar i da se zaposlite na Novi Zeland. Može. Mislim, naša diploma je u principu priznata svuda u svetu bez nekih polaganja dopunskih ispita, ali ponovo na zapadu ipak se traži neko znanje. Gledaju oni diplomu, da li je tu sve ok, papirološki, ali ipak traže znanje, tako da, naravno, mi se trudimo da to znanje prenesemo studentima koliko znamo i možemo. Očigledno to i ne radimo toliko loše, jer bilo ko da ode u inostranstvo, nešto se nije vratio, požalio da mu je loše na poslu, mislim, jeste naporno, ali kažu da je vredilo to što su učili na fakultetu. Eto, skrenuli smo mi malo sa naše centralne teme, ali mi je bilo želja da kažemo i te neke informacije. Hvala vam što ste ovog jutra bili tu. Spremni smo za Noć istraživača, to sam potpuno sigurna, da pomenemo još jednom dan, datum. To znači zadnji petak u septembru, 29. od 17 sati, 4 lokacije, letnja pozornica na Niškoj tvrđavi, arheološka sala Narodnog muzeja, Univerzitetska biblioteka.
Univerzitetska biblioteka, ona je baš na univerzitetu. Tako je, tu će inače biti interesantan postavak o Nikoli Tesli, s obzirom da se biblioteka zove Nikola Tesla. Mislim, šta je nauka? Kad pričamo o nauci u Srbiji bez Nikole Tesle, naravno. I četvrto mesto je ovaj arheološki lokalitet Medijana. Tako da su to ta četiri mesta. Pozivam sve zainteresovane da dođu, rekao sam već. Biće interesantnih stvari i za one najmlađe do onih najstarijih, stvarno ima šta da se vidi i da se družimo tog dana. Običali ste nam dobru zabavu, ali i puno važnih informacija. Doći ćemo da proverimo, barem na jednoj od ovih lokacija. Sigurno. Ono što gledamo u nastavku, gledamo lepe slike Davorina Dinića. U ovom videoklipu ima preko 10.000. Kako je on to sve složio i kako sve to lepo izgleda, ali kako pre svega lepo izgleda naš grad, vidite u narednih 3 minuta.